otporima. Znači, kako sam ja uopće upisala ovaj intenziv? Znači, dugo pratim Srđana i onda normalno i krene tako, eto, spomene neko nešto, onda ja idem vidjeti tako i u više navrata sam gledala Sanju i Ines i znači, te žene su meni bile toliko iritantne. To je nešto strašno. Sorry, curke. Ovoga... Znači, ja bi pokušavala slušati neki njihov podcast, nešto. I onako sam si konstantno mislila, mili Bože, na kojim ste vi drogama? Jer ovo meni nije uobičajeno, pa naravno da si mislim da su žene na nekim drogama. I onda kako, eto, kako pratim Srđana i još neke i tako slušam i to, i sad sa svojim otporima se treba suočiti. I kad su objavile da ide ovaj intenziv, ja sam rekla, ok, znači to je to. One mene nerviraju, idem vidjeti zašto. Jo, Đurđica je slom živaca dobila na to, ali odmah smo uplatili da nema natrag. I onda je bio onaj prvi uvodno predavanje i ajde, sve ok, nemojte prigovarati, pa dobro, pa gdje je problem, nećemo prigovarati, pa malo budete plesali, dobro, budemo plesali to i imate WhatsApp grupu. What? I onda ćete se vi tamo snimati svaki dan. Za Boga miloga, znači moja Đurđica isti tren odustala. Odustala? Ali ajde, samo ću još poslušati ovo drugo predavanje i uključit ću se u grupu. Eto, samo da vidim šta tamo te neke žene pričaju, da vidim koja me iritira, koja mi je ovakva ili onakva, kojoj ću prigovoriti i tako dalje. Međutim, sve se tako lijepo poslaguje. Znači, grupa je predivna. Prakse su predivne. Sanja i Ine su mi sve zanimljivije. Apsolutno je sve u superlativima. Ali zaista u superlativima. Znači, ja sam dozvolila svojoj Đurđici da ona izdrobi sve što je bilo na pameti. On se rekla, ok, sve pet, ja ću tebe poslušat, to je u redu. Apsolutno za sve što si rekla su ti tvoji argumenti ono stoje. Idem samo malo tamo povirit u onu WhatsApp grupu, idem samo malo nešto. I evo, zaista jako mi je drago da sam upisala ovaj intenziv. I ovo što su već neke cure spomenule, zaista se vidi na svakoj pojedinoj curi da je svako snimanje sve ljepša, sve ženstvenija, sve nježnija, sve prekrasnija, ono, ne mogu vam se nadiviti. Tako da, cure moje, samo napred, otporima, počkaljite ih, postavite im nogu i hrabro dalje. Vidimo se. Bog.